Akademsko pozorište Studentsko-kulturnog centra priredilo nam je još jednu izuzetnu predstavu. Po tekstu Jean Anouilh, ženski orkestar režirao je i adaptirao Marko Đurić. Mala balada o krahu umetnosti. Kako kaže siže predstave, umetnost je postala instrument manipulacije i puka zabava. I primitivizam kulturni ideal. Moramo se pobuniti protiv toga. Jean Anouilh, ženski orkestar, akademsko pozorište SKC Niš, eto, ovde smo ove večeras, prva repriza, drago mi da ste došli, da nas pratite, ja se nadam da ćete da ostanete koji minut kasnije da snimite tu neverovatnu gužvu. Sad smo, jel, kao država onako u problemu oko mesta, oko toga da li određen broj ljudi može da bude i koliki broj ljudi u određenoj prostoriji, da vidite čudo neviđeno. Ovo je sala za 50 gledalaca, a obično smo sa oko 70, 75 i tako. Nije baš za pohvalu, ali u svakom slučaju, s jedne strane, drago mi je da imamo publike, to znači da dobro radimo, da smo na dobrom putu, s druge strane, znači da smo prerasli ovaj prostor. I to je ono što je trenutno rak rana akademskog pozorišta u Nišu. A sad se vratim, znači, Jean Anouilh, komad koji piše s jedne strane o kako je to Marko Đurić, jel, reditelj komada, u jednoj svojoj eksplikaciji rekao kao krahu umetnosti, o nečemu gde počinje, gde ekonomija uzima danak savremenom društvu, odnosno umetnosti pre svega i kulturi. Otprilike ove priče, jel, negde u ovom čudnom i ružnom vremenu, u ovo doba, nedoba, ovo je negde priča baš o nama. Ja se negde osjećam ne samo zato što sam umetnik, zato što pripadam onoj vrsti ljudi koja je više okrenuta ka nekim stvarno pravim i dobrim vrednostima ove naše civilizacije. Nažalost, ekonomija i tržišna ekonomija i kapital, novac, sve to jede i svedeni smo na jedno društvo koje ponajmanje sada ima pare i želi da brine o svom mentalnom zdravlju. Bojim se da bez mentalnog zdravlja nećemo stići nikde. E, to je, ovaj komad upravo o tome govori. I duhovito, i jako, i gorko, i sladunjavom, i sa setom, i sa nekom porukom, i sa nekom željom za nečim boljim, i tako. Pa recimo da smo se svi bar jednom u životu zapitali dok smo gledali neku predstavu ili bilo koje scensko izvođenje, kako izgleda ono iza scene. Ova predstava je jedna od tih priča iza te scene. I šta bi moglo, šta se tamo dešava, jedna životna priča glumaca i uopšte scenskih umetnika. Pa pozivam sve one ljubitelje umetnosti i bilo koje umetnosti, da li je to gluma, da li je to muzika ili pozorište, da dođu i prosto sagledaju umetnost iz nekog drugog ugla i da se zabave s nama u predstavi Ženski orkestar. Svakog utorka i svakog četvrtka vrata Akademskog pozorišta u Nišu otvorena su za sve.